E, mi ćemo pričati i, kao što sam vam rekla, i u Evropi i u Rusiji. Ruske snage su krenule u juriš na Azovstalj. Brisel razmatra mogućnost zaplene ruskih deviznih rezervi i Moskva se preventivno oduprla agresiji, planira na napad na Krim, to tvrdi Vladimir Putin. Isto tako čujemo poruku da evropski put Srbije danas je važniji nego ikada. Tu poruku nam šalje premijerka Ana Brnabić. I još jedna od vesti koja je važna i koja se nalazi u medijima jeste da je Vaseljenska patrijaršija priznala Severnomakedonsku crkvu kao kanonsku. I sve to ćemo ovoga jutra komentarisati sa mojim gostima. Suzana Grubješić iz Centra za spoljnu politiku i profesor dr. Stanko Crnobrnja. On je reditelj i profesor Fakulteta za medije i komunikacije. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam. Hvala na pozivu. Hvala vama što ste došli. Dobro jutro, profesore. Dobro jutro. Šta je za vas, evo Suzana, da mi kažete, šta je za vas 9. maj? Dan čega? Pa dan pobjede i dan Evrope. Ja to nikad nisam razdvajala. To su politička razdvajanja, ali dan pobjede nad fašizmom. Sad kako god ga tumačili i da li je istočna, zapadna varijanta, u svakom slučaju Evropa se tada finalno izborila sa fašizmom. I nema prekrajanja istorije, nema prekrajanja toga ni u ovom momentu, ni ko su pobednici, ni ko je bio na kojoj strani. Dakle, vrlo dobro se to zna. I neko će reći, pa da, danas Evropa u stvari i slavi to kao dan Evrope, da ne bi slavila dan pobede zbog Nemačke s jedne strane, ali na jučerašnji dan prvenstveno zbog Rusije. Šta je Moskva juče, odnosno Putin, odnosno Rusija, šta su pokazali i šta su doživjeli 77 godina kasnije? Pa, doživjeli su da ostanu sami na toj velikoj paradi, bez saveznika. Nisu oni sami oslobađali Evropu, tu je puno saveznika bilo. Niko nije došao, to valjda je njihov običaj sad, kako kažu, da na jubilarne godine samo zovu saveznike, ali meni je to izgledalo kao, evo, mi smo sila, pogledajte ovu vojsku, ovo naoružanje, šta sve imamo, pogledajte narod koji smo doveli da kliče. Ja u principu nisam od onih što volite, ni vojne parade, ni te manifestacije, ali je Rusija poprilično usamljena sada. Ide se ka tome da se potpuno izoluje, da se odvoji od Evrope, a za takvu situaciju je prevashodno sama zaslužna. Da, i juče analizirajući uopšte Drugi svjetski rat i celu sliku koja je stvorena posle Drugog svjetskog rata, neko će reći da pobednici kroje istoriju, pa samim tim ima tu i podataka koji i nisu baš sasvim precizni, ali ono što je precizno jeste da je 4/5 žrtava u Drugom svjetskom ratu da su podneli Rusi, Ukrajinci i Belorusi. Jeste, Sovjeti. Sovjeti. A samo mi sad zaboravljamo nešto Ukrajince. Mi uvek kažemo Rusi su. Ne. To je sovjetska armija bila, bilo je tu i drugih nacionalnosti, ali meni je krivo što mi više ne ističemo našu ulogu u svemu tome. Nije baš da smo mi sedeli i čekali 4-5 godina pa neko došao da nas oslobodio. To nije tačno. Ni malo. I nije tačno da smo se razmišljali na koju ćemo stranu za razliku od nekih. Nismo se razmišljali uopšte. Neki su prelomili mozak malo kasnije, a mi smo od početka znali i bili na pravoj strani. Kao što smo bili u Prvom svjetskom ratu, kao što smo i sada. Jesmo danas na pravoj strani? Jesmo, jesmo. U to sam ja ubeđena. Ja to od prvog dana govorim, nemam ja tu dileme uopšte. Profesore, šta je Putin juče pokazao? Pa on je pokazao da je Rusija sila, to je bilo pokazna vežba, pokazao je čitav dijapazon oružja koje Rusija posjeduje i još ga ne koristi u ovom konfliktu. Pokazao je i sve one stare generale na Bini i te ljude koji su veterani tih ratova kojima pričamo i pokazao je u stvari jednu rešenost da završi to što je započeo, čini mi se. On izgleda dobro, fizički ne izgleda dobro, kao i svaki čovek u takvoj situaciji sa takvim odgovornostima i ne može da izgleda dobro.
verovatno ne spava noćima. Ali vama je to upalo u oko. Dakle, to niko u medijima, čini mi se, nije komentarisao. U nekom momentu pre mesec dana su evropski mediji upravo pokrenuli tu temu kako izgleda Putin, da li je bolestan i tako dalje. Ali ovi ste prvi čovjek, a svi smo gledali juče upravo to kako izgleda. I nema danas komentara na tu temu. Pa, verovatno se... Jel vam izgleda kao umoran, kao bolestan, kao što su neki pričali svojevremeno? Pa, znate, ono, kaže, ljudi ostario 10 godina, 2 dana, otprilike njemu se to dešava, sad jedna nagla promjena fizička. I to više ne može da se zaustavi. To je prosto i biologija, a malo i okolnosti u kojima se našao. To su strahoviti stresovi. Dobro, a to vam je važan podatak, zašto? Pa, zato što ti kapaciteti ljudski su zaista vrlo bitni u ovako napetim situacijama i sad bi bilo potpuno blesavo da se ceo taj njegov vrh, videli ste i taj Šojgu je bio nešto, mu nije bilo dobro, pa sad jedan, pa sad drugi i tako dalje, taj neki vrh bi se vrlo lako mogao da raspadne, jel? I sad, pošto je cela ova priča prosto oslonjena i naslonjena na jednog glavnog negativca ili onaka kako god ćete gledati, a to je Putin. Znači, bilo bi prilično neizvesno šta bi se dalje dešavalo kad bi se on na neki način onesposobio da dalje radi to što radi. Da, i mnogo je bilo spekulacija u stvari šta će 9. maj doneti. Da li će doneti, neki su rekli kraj rata, neki su rekli to je dan kada Putin proglašava pobedu. Kako se bližio taj datum, bili su svi bliže mišljenju da će u stvari to biti dan kada će Putin proglasiti rat, odnosno objaviti rat u Ukrajini, a ne voditi to kao specijalnu vojnu operaciju. Ništa se od toga nije desilo, ali se desilo nešto što je svima zapalo za oko, a to je da nismo mogli da vidimo ni tu te letilice, ništa nismo u vazduhu mogli da vidimo od svega što je najavljeno, ni formiranje slova Z, ni taj Iljušin. Zašto? Zato što vremenski uslovi to nisu omogućavali. Pa, verovatno. A onda će neko reći, pa Putin rasteruje oblake, što to nije juče uradio. Pa, ja ne znam zašto ne bi mogao da ulazim baš u taj detalj zbog čega on to nije uradio. Pretpostavljam da ima neke razloge. Jer godinama ljudi sa zapada ne dolaze na to obeležavanje pobjede u Drugom svjetskom ratu. Tako je, poslednjih. Cijela ova priča ima tu manu što se gleda samo kao 24-časovni news cycle, ono, ciklus vesti. Međutim, cijela stvar ima mnogo, mnogo širi kontekst i mnogo duže u vremenu se odvija da bi došla do ovde. Mi se svi sećamo dobro onog čuvenog govora Putinovog 2007. u Minhenu. Minhenski govor, taj grad postao... Ajde, podsjetite nas. Pa tu je on celoj Evropi na njihovom terenu ponudio jedan odnos partnerski, prijateljski i saradnički. I ponudio je da Evropa pristupi jednom programu ostvarivanja zajedničke bezbednosti. Međutim, Evropa je to saslušala gluvih ušiju. To je isto ponudio prošlog decembra Amerikancima, samo malo konkretnije. I to je odbijeno. Tako da se Rusija našla tako usamljena, nesvaćena i prilično uplašena sljedećeg koraka. Sljedeći korak je Putin upravo juče rekao šta bi trebalo da je bio. A to je povraćaj Krima i... Jel verujete u to što Putin priča? Pa ono što... Opet drugu stvar kažemo. U našem poslu, a to je dramaturgija i ta komunikacije, mi uvijek propuštamo da pogledamo šta su motivi određenih junaka. Jer čitava priča se uvijek zasnovana junacima. Da li strah izaziva agresiju? Pa ne, to je bilo dugo godina promišljenje kako u stvari odgovoriti drugoj strani koja vas ne čuje. Aj kako bi vi s nekim govorili 15 godina da vas uopšte ne čuje što im njemu pričate. Nego čak ide suprotno onom što pričate. I ne. I sad oni, mislim, zašto bi Rusiji trebalo u ovom trenutku takav jeziv rat, takvo krvoproliće, takvo ludilo? Zašto bi to njima uopšte trebalo? Šta je motiv? Pa je li nije strah?
Ne, nije to strah, to je jednostavno prosto jedna situacija u kojoj ste saterani. Vi ste prosto saterani time da... Pogledajte, sagovornica se... Naravno, zato što dobro je što smo tako. I to vam je to slepilo ko za vreme pandemije. Pola Evrope neće se shvatiti kako je došlo do ovoga. A došlo je što za godine na zida. Nije to ono, on je odlučio 5 dana pre 24. pa napao, mislim. Dobro, nije. Pa pre toga je odcepio Abhaziju i Južnu Osetiju, pre toga je uzeo Krim. Naravno da nije od juče. Kako možete da kažete da on nije imao izbora? Kad proglasite sami vojnu intervenciju, kako se zove, bila je i prinuda za mir i ne znam već kakve eufemizme su koristili, samo da se ne čuje reč agresija ili rat, kako možete da tvrdite da su sve mogućnosti iscrpljene i da oni nisu imali nekog drugog izbora? To je nemoguće. To ne postoji. Pričao, a nisu ga čuli Amerikanci. Koji izmor reći? Da, oni su gluvi, nemi i slepi. Pa mislim, nećemo baš tako da posmatramo. Prvo, na toj Minhenskoj konferenciji on je upravo ogolio te neke imperialne ambicije koje Rusija ima. Taj povratak, to ispravljanje istorijskih nepravdi. To je razmišljenje 19. veka koje vi sad iznosite. A to je vaše upravo prorusko razmišljanje. Vi gledate iz vizure Rusije. Bili su saterani, nisu mogli ništa, pa hajmo istorijske nepravde. A šta su mogli kad... A izvinite, ako bi svako krenuo da ispravlja istorijske nepravde, pa gde bismo stigli? Pa čekajte to. Šta je istorijska nepravda? Što je Donbas u Ukrajini i što je Krim u Ukrajini. Pa to Britanci i Amerikanci rade neprestano. Agresija, agresija. Pa pustite sad Amerikanci. Sada pričamo o ovome. Sada pričamo o ovome. Nisu Amerikanci u ratu. U ratu. Ne, u kojoj ratu? Rusija je napala Ukrajinu. Ma, molim. Rusija je napala Ukrajinu. Pa to je toliko uz kogrudo i čorovo. Ja ne nosim naočare, izvinite. Pa ne mogu. Jako dobro vidim. Jako dobro vidim. A što? Čekajte, ali dobro, ali ne. To je potpuno jedna botovska situacija u kojoj mora da se priča ovako. Sad mora u Evropi se priča. Ne, ne mora da se priča tako. Ja to pričam od ovog. Ali zašto mislite? Zašto mislite? Morate da pričate lesice, pomislite drugu varijantu. Jer druga varijanta je bila poraz. A zašto mislite da moram? Zato što bi druga varijanta razmišljanja bila porazna po ono što vi radite ceo život. Pa kako bi bila porazna? Ja to što radim, ja u to verujem, izvinite. Pa to ne. Ja u to verujem. Možete verujete što hoćete. Pa možete i vi da verujete. Dobro, zašto mislite, profesore, da je to o čemu vi pričate istina? Zašto mislite da to... Što vi mislite da je to istina, a da ovo nije istina, da je ovo botovsko? Pošto odmah... Naročito botovsko. To je ta priča koju su zauzeli sada svi ti službenici nekoga sistema koji se zove međunarodna zajednica. Dobro, a što onda, recimo, se bunite kada vam kaže gospođa Grubješić da vi imate prorusko razmišljanje. Potpuno bez veze. Imamo jedno potpuno stručno razmišljanje na osnovu moje struke, to su komunikacije i mediji. Moja struka je međunarodna politika i međunarodni odnos. Znači, vi se bavite politikom, ja se bavim medijima i komunikacijama. Znate šta su međunarodni odnosi? Neka je i svaka vam čast i tako dalje, ali u vašoj struci vi možete da budete potpuno u grešci gde i jeste u grešci. Jer upravo ljudi koji razmišljaju iz vaše struke tako su doveli do ove situacije. Doveli smo do toga da provociramo Rusiju da napadne Ukrajinu, ili tako? Ne, nego prosto ste... To je. Pa ko je koga napao? Samo mi recite. 8 godina, pa... Kažite mi ko je koga napada. Vi napadate od vaše gospođe Nulan, koja je napravila... Moja gospođa Nulan. Pa naravno, to su sve vaše linije. A znate ko je gospođa Nulan? Ne, nemam pojma, ošte vi mi objasnite. Pa otkud je ona moja gospođa? Pa zato što je to vaša linija. Vi njenu liniju pričate. Pa vi pričate Duginovu liniju, eto. Pa eto šta hoćete da kažete time, volim vas. Jer 14. je bio udar, jeste. Je li ga vodila gospođa Nulan? Jesu namestili novi... Je li bila aneksija Krima 14. Pa naravno je bila. Nepravda ispravljena. Je li bila sad, hoće sad biti u stvari aneksija Donbasa, pošto su Lugansk i Donjansk proglasili nezavisnost i Rusija priznala. I to je samo imperialna ambicija. Nego šta? Pa to je priča za malu decu. Ma kako? Pa čitate vi ove ideologe Putinove? Važno da ih vi čitate pa vi razumete što ona čeka. Čitam naravno Dugina. Evo, imao je ogroman intervju. Jeste slušali šta je pričao? Jel vi slušate šta priča Pentagon? Slušate šta priča Stegu Parpa? Čekajte. Slušate šta priča NATO?
zato ja u Pentagonu. Pa oni su glavni igrači ovoj cijeloj u Durmi. Pa jesu oni napali Ukrajinu? Ko je napao Ukrajinu? Čekajte, vi sad... Pa nećete na jednostavno pitanje da odgovorite ko učestvuje u ratu, ko je koga napao? Sad ću vam odgovoriti tačno šta je bilo. Ukrajina je napala Ukrajinu prvo. Ukrajina napravila Ukrajinu. Ukrajina je 8 godina bombardovala taj Donbas svoje sobstveno stanovništvo svaki dan. Dok nije došlo do Minska. Vi bi trebalo da znate šta je Minsk, je li tako? Znam šta je Minsk. Onda mi odgovorite zašto nije spredan. Ajde, vi meni kažete. Aj mi kažete Minsk 1 i 2, šta ima tu? Ja vam da kažem, vi kažete što nije spredan. Ne, pitam ja vas, pošto se zalažete za to. Ja vas pitam što nije spredan. Pa kako da bude spreveden kad to mora da postoji volja svih strana da se spreveden? Pa i čija nije postojala? Pa na primjer Ruska. Ma nemojte reći. Pa zato što je krajni cilj da se Donbas odvoji od Ukrajine. Naravno. Nije postojala zato što je krajni cilj. Ali ko nije? Pa to je bila priprema, bukvalno. Ko se nije držao Minska? To je bukvalno priprema bila. Ko se nije držao Minska? Jel vi znate šta piše u Minsku 1 i 2? Ko se nije držao? Ne, ko se nije držao. Šta piše? Svi su se pomalo držali. Šta piše? Ono što su Minsk... Nije niko u potpunosti. Ono što su Minsk 1 i 2 za Ukrajinu, to je za Srbiju onda bio Rambuje. Jesmo mogli da prihvatimo? Majte moja, to su potpuno blesava kompoređenja koje nema nikakve veze. To su poređenja koja neko ko se bavi bi morao da pronađe. A ko je onda tu bio NATO u toj situaciji za Ukrajinu i Rambuje? Nikada Rusija nije prihvatila da je Ukrajina suverena, nezavisna država. Bez obzira što je 1991. proglasila nezavisnost, bez obzira što je Rusija garantovala njenu neutralnost 1994. godine, Budimpeštanskim protokolom, bez obzira na sve to, nikada suverenitet Ukrajine nije bio prihvatljiv za Rusiju, zato što se to smatra istorijskom teritorijom Rusije. To su sve priče koje su tako dosadne i potpuno besmislene i zbog takve priče sve ne može se rešiti. Malo istorije, znate. Malo istorije. Zato što vi vidite tačno, imate ovaj tunnel vision i samo ste u svom tunelu, ne možete vidite ništa sa strane. Ja vidim sve sa strane, i levo i desno. Ma kakvi ne. Vi gledate samo u mene i pričate da nisam u pravu. Ne vidite uopšte kako se stvar sklopila. Sklopila se tako što je Ukrajina provocirala i Rusija morala da je napadne, je li tako? Odakle, to je vaša priča, mantra koju vi svaki dan... Pa ne, to je vaša, to je vaša. Isto vaši, a koji su vaši, izvinite? Ne, ja govorim sve vreme... Ja znam koji su moji, evo, Srbija. Ja sam potpuno nezavisan stručnjak u komunikacijama i medijama. Ja analiziram kako se stvari odvijaju kroz komunikaciju. A pa kroz komunikaciju, pa što onda zalazite u ove protokole iz Minska i sve? Šta je tu komunikacija? Ko to nije dobro iskomunicirao? Pa vi meni reći, ja vas pitam peti put ko nije. Ne, ko nije dobro to iskomunicirao? Pa ja vas pitam ko nije. Ja vas pitam, vi ste stručnjak, ja nisam, ja sam za međunarodne odnose, vi ste za komunikaciju. Pa dobro, znači, oni koji su bili garanti, a ko su bili garanti? Ko su bili, tri zemlje su bili garant, Francuska, Nemačka i Ruska federacija. Netačno je da Ruska bila. Jeste, kako nije, pa ko je potpisao sporazum iz Minska, po Bogu? Pa vi kažete, je li tako? Po Bogu, da su oni, je li tako? Pa tu garanti, ko je potpisao? Taj sporazum? Ko je potpisao to? Ko je sporazum onda u stvari na neki način ignorisao? Ko? Ma nisu ignorisali, krenulo otimanje Donbasa, Donjecka i Luganska, pobogu, separatizam na delu, milicije narodne Donjecka, Luganska, spremalo se odvajanje, samo je trebalo da dođe majka Rusija da to vrati u svoje istorijsko, jeli? Ma to su potpuno... Ali juče, čekajte, ali sad ste se vratili u to, ali juče kaže Putin, pazite, juče kaže Putin, evo, ako je to sve tako ko što kažete, što se on juče, malo te ne opravdava time što kaže spremala se napad na Krim? Zato što nije postigao nikakav uspeh. Ovo je trebalo da bude Blitzkrieg, kao i na Gruziju. Ma netačno, potpuno. 4-5 dana, pa šta netačno? Gledate Putina i Lukašenka, pratite malo komunikaciju, koji pričaju na brodu smejući se, ha, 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 Ukrajinci nikakvi borci za 5-6 dana, gotova Ukrajina, sve. To je njihova priprema bila. Kad ono ne ispade 5-6 dana, nego 24. februara, ne mogu jednu čeličanu da uzme. On juče nije mogao da proglasi ni pobedu. Kakvu pobedu? Kad onaj mučeni, strušeni Mariupolj još uvek se nekako drže tamo neki ljudi, civile su evakuisali. Nema pobede. Koliko dana rata je od 24. februara? Ali kako on kaže, ruski ciljevi u Ukrajini se polako ostvaruju?
Pa taj je cilj da se Donbas odvoji. Pa to je industrijski basen Ukrajine, najbogatiji deo. Dobro, šta je za njega pobjeda iz vašeg ugla? Ne znam šta će za njega biti pobjeda, pošto toliko ima laži i dezinformacija koje se plasiraju od prvog dana rata. Prvo je bilo to prinuda za mir, pa ograničena vojna intervencija. Pa na kraju šta će biti cilj? Je li podela Ukrajine na Dnjepru? Šta je cilj? Pa evo, niko šta je cilj? Je proklamovana. Znači, rekao je demilitarizacija i denacifikacija. Znači, ovi nacisti s ove druge strane... Ko je nacista? Zelenski, Jevrejn? Ne, sad... Ajte, molim vas. Vi dajete neke... Vi ste sad upali potpuno neprimjereno. Jevrejn? Uopšte me ne zanima. Ko vas ne zanima? Predsjednik države vas ne zanima. Ne zanimam ovo što ste vi sad rekli, zato što je to potpuno u ključu sa propagandom koja se vrši da bi se narod zaglupeo. Zato što sad ta priča on Jevrejin, pa nacista, pa nemojte molim vas. U stvari, gledajte... A šta je denacifikacija danas? Šta je bila pre 70 i nešto dana? Ukrajinske vojne snage se dele na regularnu vojsku i na ono što mi nekad zvali civilna zaštita ili kako hoćete, policija i tako dalje, koja funkcioniše u pet okruga. Ovih je 200.000, ovih je 100.000. 100.000 većinski su strani plaćeni. I 100.000, odakle vam podaci? Od 100.000 većinski su strani plaćenici koji rade kako rade. Pa dobro, rade i za rusku stranu. Manje slučajno. Tu je Kadirov i Čečeni, oni su patriote. Pa, mislim, oni su... To je druga sad priča, ako hoćete o tome da pričam. Dobro, dobro, ali hoću da vam kažem, razumem, ali... Ok, imate ih na obe strane. Imamo na obe strane. I sad šta? Za tih 8 godina, tih odvratnih jezivih natezanja, Ukrajina se strahovito militarizovala. Oni, vidite to, da oni pokušavaju da to što Ukrajina ima unište već 3 meseca i ne mogu. Jer je to jedna izuzetno snažna država. Pa ne, najbolje je bilo da su se odmah predali. Pa ne, evo... Bacili cveće na tenku i rekli, evo, stigli oslobodioci. Ne radi se uopšte o tome. Pa što ste vi iznenađeni odbranom Ukrajine? Nije mi jasno. Otkud vam ide da sam ja iznenađen? Pa evo, komunikacijski, neko napada vašu zemlju, šta vi radite? Bacate cveće na okupatore i radujete se. Potpuno bez veze mi pričate da sam ja nešto... Ne, pa vi kažete da je toliko osnažilo. Interpretiraju se tuđe misli, nego ono što sam ja rekao. Ja sam upravo rekao da je to takva snaga. Eto, to sam rekao. Snaga. Nisam ništa kao, ja tu ništa iznenađen, niti ovo, niti ono. Dobro, a šta je denacifikacija Ukrajine u današnjem momentu? A vidite, imate samo koja mora navija. Ona ne smije pogledati drugu stranu. Što to tako misli? Pa zato što ne smije. Pa pogledajte vi malo drugu stranu. Evo, pa ćemo se naći na pola puta. Što vi ne gledate na drugu stranu? Ja gledam obe. Ma gledate, djavo. Pa kako ne, pa bolje. Pa ne gledate, naravno. Čim koristite tu kremeljsku retoriku, denacifikacija, demilitarizacija? Pa ne, ja sam govorio na pitanje šta je bio cilj. Vidite, vi nemate pojma o komunikaciji. Pojma nemate o komunikaciji. I zato se tu nalazite, tu da se nalazite. I ne znate da komunicirate. Znači, pitanje je bilo. Pa ja stvarno. Pitanje je bilo šta je cilj. Da. Pitanje je bilo šta je cilj. I citirate šta je cilj. Ne, ja sam pitala šta je danas denacifikacija. U stvari ne znate šta je cilj Kremlja, kao što niko ne zna. Vi citirate ono što oni kažu da je cilj. Pa to je bilo pitanje. Šta vi mislite nego šta je cilj. Znači, to je bio cilj. Druga stvar je to što... Ne, pitala sam vas onda šta je iz današnjeg, ako je početak bila denacifikacija i demilitarizacija, šta je danas za Rusiju denacifikacija? I dalje isti. Pa vidite da sad se napravila ta čitava, taj spin, doktori su napravili tu celu priču kako su ti neofašisti ukrajinski koji ne postoje isto od juče. Mislim, mi stalo pričamo kao su ove stvari desili 24. i ništa pre toga nije bilo. Znači, to je jedna složena etnička, religiozna, multikonfesionalna zajednica Ukrajina koja je kao i mi vekovima bila pod udarima velikih sila, pod cepljenjem bila jedna od Poljska, pa Beloruska, pa Ruska. Je bilo nacista u Ukrajini? Ne da je bilo, nego ste imali čitave formacije u ovoj narodnoj policiji, koje su organizovane prosto po principu onih nekadašnjih SS formacije, imaju i grbove i sve koji u stvari repliciraju to. I oni su ponosni na to. I sad, ako neko želi da kaže da to nije video, onda taj je slep. Ne, Bož sačuvaj. Ja samo želim da kažem da druga najveća armija na svetu, toliko snaža, ne može pobediti jedan Azov bataljon. O čemu vi pričate? Koliko dana traje rat? Ja ošto nisam pričao sad o tome. Zašto?
kažem. O nacistima i tako dalje, o desnom sektoru, o svemu. Hoćete da vam kažem, na izborima posljednjim u Ukrajini, koliko je partija Desničarska sloboda, ta nacistička, osvojila? 2%. Tako da, to pričati... Pa što su pričati, toliko važni u Ukrajini pričati, danas? Pa što su Rusima toliko važni, Azov? Zašto? Što su njima toliko važni? Zašto? Pa zato što žele da ih unište, oni. Oni pa su zato se što sad... su nacisti, reći se lepo, i zašto su rasisti, čekajte, i zato što to ne... žele da istrebe jedan čitav narod. Koji narod pa, taj isti, pa, koji narod? Samo onaj koji nije njihov. Koga napada, koga brani, pa gledajte, vi tu imate problem u komunikaciji. Azov je organizovan sa a idejom da istrebi. Problem nikako da kažete koga napada, a ko se brani. Ja sam vam rekao, neću li se čuli. Ne, niste nijednom rekli, ali dobro. Pa kako nisam, rekao sam da Ukrajina 8 godina napada Ukrajinu. Da, Bože me sa tvojim. Ali dobro, ta priča o Ukrajincima kao nacistima je nešto najodvratnije što može da se čuje. Postoji, da, bataljon Azov koji ima nacistička obeležja, koji ima tradiciju Stepana Bandere, koji je isto vrlo kontroverzna istorijska ličnost, jer se borio i protiv Sovjeta i protiv Nemaca i bio u logoru 3 godine. Dakle, ostavimo to tumačenjem raznim. Evo ga revizija istorije. Evo ko će da mi ispriča šta je bilo. Ali, s druge strane, koliko ima, samo vi meni recite, pošto pratite i dobro komunicirate, koliko ima nacističkih grupa u Rusiji? Da li iko zove Rusiju nacističkom zemljom, pošto se Ukrajina zove nacističkom? Koliko ima nacističkih grupa u Španiji, u Italiji, u Francuskoj, svuda, ili ih zovu nacističkim zemljama, ili menjaju režime, ili hoće da ih denacifikuju? Da li je to normalno? Da li je normalno da ministar Lavrov uvredi jednu užasnu antisemitsku izjavu uvredi Izrael. Pa mora ceo Izrael, kompletno rukovodstvo. Vi ste mogli glasno govornik ovih vama iz Svete Parnava, mora da reaguje. Ma nema veze Ma nema, je li uvredio Izrael? Je li dao antisemitsku izjavu? Je li rekao da su ovi... Uf, strašno. Pa da, ali to je odlična komunikacija, kao da vam kažem. Ni valjda. A to je bilo posle, recimo, 1856 miliona uvreda, koje svakodnevno cela ta vaša zapadna garnitura šiba na ovo. A pa dobro, došli, evo, došli smo konačno. Ja sam zapad, vi ste istok. Nisam, ne. Odlično, Jovana, vi morate da budete... Vi ste zakopani. Ja sam na sredini. Nešto između morate da budete. Evo, zapadna. Tako je. A ja ovde nekoliko puta tvrdim da vi uopšte ne vidite 100 država koje su u stvari nesvrstani. Vidim ja sve. Ja sam ovdje rekao kod vas da bi nesvrstani pokret jako dobro došao sad u ovome. Pa izađite, iskoračite malo iz toga, pa nema ni Jugoslavije, nema... Nema ni ti tako, kakva nesvrstanost. Ali ja sam rekao da, vidite kako vi nemate pojma o čemu, šta hoćete da oživite pokret nesvrstanosti. Pa naravno. Most 100%. Ne, nego treba se svrstati u vašu kolonu. Uspećete, sigurno. Treba u vašu kolonu, ili tako? Samo mi kažete kako to nameravate ovako. Dobro, ali zašto se sad svrstavamo? Ja sam šokit. Mislim, ja sam, da vam kažem, ja sam... Kako se svrstavamo? Jovan, ovde je dominantan proruski ovaj narativ. Ma kakav proruski narativ, volim vas, da nema ništa do toga. Tako je, raspoloženje, u stvari to nije proruski, to je proputinov. To je, svi vide u Vladimiru Putinu nekog spasioca. Besmisleno. Pa da, i ovi, naročito ovi koji vam stalno kukaju o slobodi medija i svega, oni bi takav režim kao što postoji u Rusiji. To je njima ideal, taj, gde nema ni slobodnih medija, ni političkog pluralizma, gde se hapse svi, pa to je ideal ovde. Zašto bi to bio ideal? Pa naravno da treba sve suprotno od toga. Ako želimo da budemo normalna zajednica, ne moramo nikad da uđemo u Evropsku uniju. Evo odmah da vam olakšam posao. Ali mi moramo da postanemo normalna, pristojna zemlja koja ima pravila, procedure, koja ima vladavinu prava, koja poštuje sve ono što... Znam, ali će isto tako da vam kažu, ta ista Evropa, čija pravila smo želeli da uvedemo, danas se pokazala kao potpuno nesolidna u smislu. Dakle, sve vrednosti koje smo mi želeli da preuzmemo od te Evrope, danas su nam pod znakom pitanja kada je reč o ljudima ruske nacionalnosti, ne o Vladimiru Putinu.
nego... Ja to razdvajam, hvala Bogu, da razdvajam, nema tu šta, ali... Šta je pokazala i ta ista Evropa, i juče i dan Evrope, šta je pokazala ona ovakvim stavom koji je zauzela prema ruskom narodu, ne prema Vladimiru Putinu? Pa čekajte, mi smo ti koji smo 1992. Dobili sankcije i stalno smo govorili, ajmo sankcije protiv režima, nemoj protiv nas. To teško može... Teško može da se razdvoja, a usput ova ista ta Rusija glasala za te sankcije 1992. godine bez ikakvih problema. Sankcije SR Jugoslavije uvedene, sprovedene, bili su ostrahovani naši umetnici, sportisti i svi živi. Te sankcije koje se uvode pogađaju i režim, ali pogađaju i stanovništvo. I tu nema sreće u sankcijama. Ja sam poslednja koja će zagovara politiku sankcija, ne samo zbog Srbije, nego gledam, Kuba je 60 godina pod sankcijama, Iran 45 godina. Je li došlo do promene režima? Pa nije došlo. Ali kako da znamo šta misli taj isti ruski narod? Dakle, kada mu Putin kaže juče svom narodu, preventivno smo se oduprli agresiji Zapada, zato što smo našli dokumenta, papire, spremali su napad na Krim, dakle, oni bi uradili nama sve i svašta. Jel mu narod veruje? Šta mislite? Pa, gde može da čuje drugo mišljenje? Na kom mediju? Pa i poslednji nezavisni mediji su zatvoreni tamo. Društvene mreže, isto zatvorene, pa gde će oni da čuju drugo mišljenje? Čuće možda od prijatelja koji su izbegli, dosta je i ovde izbeglo u Srbiju. Evo imam prve komšije, mlade Ruse programere, to je ta budućnost Srbije. Šta kažu, što su otišli? Pa zato što ne žele da, doslovce reko, ne želim da plaćam porez tamo, a iz tog poreza se finansira rat. E, to je. To je jedan, to nije verovatno slika svih. To su jedni. Ali da vam kažem, mislim, ako se sećate, i ovde smo pričali i svuda, od te silne propagande, od tih silnih, recimo, biolaboratorija, pa sećate se one, to je već zaboravljeno. Pa dobro, to je potvrdila Amerika da su postojale biolaboratorije. A gde su sad, što ih ne otkriju? Pa su krenuli iz priča da postoje i u Srbiji. Da postoje... Sve da ih više otkrive kad su otkrivene. Pa kako nisu uspeli da zatruju samo Ruse? Kako to? Kako? Pa trenirali su ptice, selice i šišmiše, uzeli DNK. Pa jeste vi shvatili da je to bila preventivna operacija, da ne bi to uradio? A, dobro. Negirate da je Bajdenov sin nešto radio u Ukrajini? Ma, naravno da je radio. A šta je radio? Vi stvarno mislite da ću ja da opravdavam Bajdenovog sina i sve one koji su imali posao sa ukrajinskim oligarcima. 50.000 km od svoje kuće. Sa ukrajinskim oligarcima Ukrajina u ralji svojih oligarha i svoj i ruskih bila, nažalost, uz to ogromno privredno bogatstvo, jedna od najsiromašnijih zemalja Evrope, poslednja po korupciji, ali sada će se stvari menjati. I što su im napravili te laboratorije? Od 24. februara više neće biti isto. Postoje u Srbiji 4 laboratorije koje je Pentagon otvorio, što su isti ti pričali. Jel postoje u Srbiji? Postoje fabrike za proizvodnju vakcina. Ma nije valjda. A ko je isti? A gde nema? Gde nema fabrika za proizvodnju vakcina? Ali ja vam govorim o laboratorijama. Jel postoje biolaboratorije ovdje? Pa to su ti vaši pričali, isto prizivajući rusku pomoć, intervenciju. Vi imate vaše, a ja nemam moje. Kaže, Pentagon je 4 biolaboratorije otvorio u Srbiji. Čekajte, ali Amerika... Kardiolog iz Niša mora da se pravda što su dobili donaciju za klinički centar. Dobro, ali Amerika je rekla da postoji... Kako vi kao komunikator to ne čitate? Pa zato što je to besmisao. Pa ne pratite. Pa zato što je to besmisao, vi ste upali potpuno u jednu zamku propagande. To se naslonilo. A vi dezinformacija, vi ste žrtva dezinformacije, apsolutno. Ne radite fact-checking, nego samo proučite, pa ne radite. Pa to su sve moderni alati, kako da vam kažem. Čim vi pričate o pokretu nesvrstanih, vi ste tamo... Pa znači, to je prošao vozio, tako? Vi ste tamo stali i krenite napred. Zato je u ludilu što ne shvate da treba da... Pa zato što ne ima više. Ali šta je osnova nesvrstanosti? Kažite mi. Ma pustite vi mene nesvrstanosti, to kažete. A jednu rečenicu recite, šta je? Nema više. Osnova nesvrstanosti je bila Jugoslavija. Netačno. Osnova nesvrstanosti je miroljubiva koegzistencija. Da li vaši Amerikanci miroljubivo mogu da žive tri godine? Zar nisu Evropljani moji? Ma ne, vaši su Amerikanci. A nisu Evropljani? Pa da. Jel mogu tri godine da bude u miru oni? Jel mogu da žive u miru tri godine? U koegzistenciji, da mogu? Jel mogu? Ne mogu. Znači, od rata Drugog svjetskog, oni su izazvali baš ovih promjena režima preko 220 pokušaja od kojih su 70 uspeli. Oni,
Znači, to su fakti, a on je neka kao sad propaganda, sam upao u neki vortex ludila. Oni neprestano proizvode te tenzije na svetu i zašto je uopšte došlo do pokreta nesvrstanih? Zato što je to bio nalog vremena i potreba. Ovi što se gaze, ovi što se gade na pokret nesvrstanih, oni su najgori. Zato što oni misle da mogu samo ovim nekim... Pa vi ste zaustavljeni u vremenu i prosto od toga nema ništa. Pa pogotovo od 24. februara. Dešava se pred našim očima, ovako pada berlinski zid. Pred vašim očima, pa 100 država nije glasalo za to što vi glasate. 100 država. Ne, država Srbije je glasala. Jeste vi protivite glasanju? Jeste protivite glasanju države Srbije? Država Srbije je država, ja ne pripadam države, vi ste neki organ. Ne, ja nisam glasala, nisam nikakav organ. Divno, zašto onda mene pitate? Ja vam govorim o državama koje su se nesvrstale. Ne, jel se protivite zvaničnoj politici Srbije? Ju, molim da se ne uplašim, slučaj se protivim zvaničnoj politici Srbije. A kažete da sam ja glasala? Ja nisam, glasala je država Srbije. Srbija je zašla onako kako misli da treba u tom trenutku i to je tako. Vi se s tim ne slažete, što smo osudili? Osudili smo agresiju. A neka i treba svaku agresiju osuditi. I zato treba postoji nesvrstanost. A ko je agresor? Ko je agresor? Ko je agresor? Rusija u ovom trenutku. Dobro, došli smo do odgovora. Neko je agresor, neko se brani. Pa niste tako krenuli, sad smo došli. Ne, ja nisam uopšte krenuo. Ja sam vam odmah rekao kako je kontekst napravio to da oni... Da je Ukrajina Ukrajinu napala. Tako je, upravo tako. Pa ipak je Rusija napravo. 8 godina je tuča na taj nesrećni Donbas. Koliko je ljudi tamo izginulo? A da je bila ideja miroljubive koegzistencije. Znači da ti ljudi miroljubivo žive jedni sa drugima. To bi bila sasvim druga priča. Ko ne da tu priču miroljubive koegzistencije? Ajde vi recite, ko ne da? U slučaju Ukrajine Rusija nije dala. Nije moguće. Tako je. A što su uzeli Krim, anektirali Krim? Pa zato što su ovi naselili sve one moguće rakete u samu granicu. Kakve rakete? To nema dokaza uopšte. To su bile najave. Nijedna. Nije pronađa. Pa što ih nisu pronašli i zaplenili, pokazali nam. Isto ko te bio laboratorij. Ne, ja govorim onima što stoje u Rumuniji, što stoje... Pa puste Rumuniju. Gde je Krim, gde je Rumunija? To je NATO, molim vas. Zašto bi ja pustio Rumuniju kad je to NATO? Pa neka je... Pa jesu tu rakete? Pa spasili su se, 150 miliona je pobeglo ispod ruske čizme. Jesu tu rakete koje su 200 km od Beograda? Neće da se vrati ni Ukrajina. Neće niko da se vrati u Sovjetski savez. Ali jesu tu rakete? Jesu u Rumuniji rakete? Pa dobro, članica je NATO. Pa šta? Pa dobro, a zašto će one tamo? To je članica NATO. Pa to je deo sistema bezbednosti. A šta one tu brane? Deo sistema bezbednosti. A šta brane? Koje bezbednosti? Od čega oni brane to? A to isto možete onda pitati što se Srbija naoružava. Od koga se mi branimo? Vi pitajte one koje ne oružavaju. Od koga se brani u Rumuniji NATO? To je ista logika. A recite, od koga se u Rumuniji brani NATO? Od koga se u Rumuniji brani NATO? Ista logika vam je to. Zašto se bilo koja zemlja ne oružava za odbranu? Pa zato što ih huškaju. Zato što postoji opasnost. Pa zato što ne postoje nesvrstanje da kažu mir u svetu. Enoma, ja veste, ova. Pa ne možete vi da izađete iz vaše ljušture jer vi ste nesvrstane osudili kao zlo. I to je. To je koren ovog ludila. Ne, samo zaboravim. Što niko ne može shvatiti da je ta miroljubiva koegzistencija suština odgovora na problem. A zašto moramo odmah... Zašto je nemoguće? Pa totalno su drugačije. Pa nemoguće je zbog ovih vaših nemoguće. Jeste, zbog mojih. Totalno drugačije istorijske okolnosti. Ma nije valjda. Ko ih je napravio takvim? Pa ja sigurno. Ne, sigurno Putin se opet napravio. Pa moj. Pa molim vas. Ma molim vas. Vaši su napravili kuko. Izvinite. Kad se vrati carska Rusija, bit će sve lakše. Ma evo, to je opet jedna fama. Hoće ja povrati carsku Rusiju. To bude vaština prve kategorije. Dobro, ali to pričaju naši analitičari, neki proruski orijentisti. To je totalna... Vraćaju se 100 godina unazad, pa kažu, ajmo da krenemo. Ma to je nebuloza prve kategorije. Oni su ne mogu da izdržaju veliku, veliku državetinu. Sad će se šire okolo. Evo i glavni ideolog Dugin i on priča gluposti. Polemišite s njim. Ma ne, vi polemišite s njim. Jeste da to naoštrili. Ja samo gledam šta se dešava i kako ide. Evo, izručit ću ja šta sam. Dakle, vas dvoje ste intelektualci, svako u svojoj sferi i opet ne možete normalno da razgovarate kao neistomišljenici, nego mora da se... Pa nema miroljubive koegzistencije. Pa zašto vi koji se zalažete za miroljubivu koegzistenciju ne možete da... Vi ste krenuli u taj tvrđi govor.
kao komunikator. Vi verujte mi. Dobro. Dakle, i to mi ne liči na vas, pod broj 1, a pod broj 2, zašto mora odmah se kaže vaši, vi ste njihovi, vi ste plaćeni, vi ste... Zašto mora da se ide na to? Pa onda dobijete... Dakle, u ovoj komunikaciji vi ste... Ko? Rusija, Amerika, Evropa, ja sam, u komunikaciji sa Suzanom Grubiši. I kad kažem nesvrstani, evo, gospođe, dobija mali tremor od toga, nesvrstani. Jednostavno, kao vi ste zauzeli u vremenu. I ko onda govori tvrdo kad mi kaže da se zauzeo u vremenu? A ona je toliko iza vremena da nije svesna koliko iza vremena. Nema, dobro, apsolutno je komunikacija bila na istom nivou od momenta početka. Ali je li važno ko je izazvao? Šta? Tu retoriku. Sad ovo ovdje? Da. Pa važno je, verovatno sam ja izazvao, jer ovo što gospođa propagira, to je jedna, kako da kažem, spinovana, lažna priča. I dok god se ne osvijeste da je to lažna priča... A zašto vi mislite da je vaša istina? To je samo meni. Zato što je zasnovana upravo na cross-checkingu koju je spomenula gospođa, upravo na istraživanju svih izvora mogućih, a ne samo na onih izvora koje vam daje vaš neki tamo saradnik da gledate. Prema tome, ja na tome zastavljam na nekoj, kao nekoj simpatiji prema ovom, prema ono Putinu, leo, desno. Dakle, vi ste objektivni. Ja sam objektivni. Jel postoji objektivnost? Postoji objektivnost. Stvarno? Apsolutno postoji objektivnost. Upravo za to se zalažemo. Ne, pa dobro, ali i najveći stručnjaci će reći... Čekajte, da prestanem da se smijemo. Da, može, prestanite. Nije problem. Ja sam objektivan, šta da vam kažem. A i to isto danas prosto redkost, jel tako? Morate se svrstati na neku stranu. Ja ne poznajem nikog ko je objektivan, zato što mislim da je vrlo teško, zato što svako od nas ima nešto subjektivno, tako, imate neku svoju emociju, svoje mišljenje, svoje afinitete. Slušajte, Jovana, kad se činjenice sukobe sa mišljenjem, to gore po činjenice. To vam je tako. Znači, nećemo, svi ćemo imati našu percepciju, mišljenje, pa činjenice su neumoljive. Apsolutno su neumoljive i brojke i činjenice i nema. Ne progovori smo dve reči o Danu Evrope. Pa, sredo, ne tome pričamo faktički. Evo vam Dan Evrope. Dan pobede i Dan Evrope. Pa ne, ovo sa činjenicom je upravo to sad. Kao, evo ga vlasnik činjenica, evo ga vlasnik mišljenja. Tako je, vlasnik činjenica sedi preko puta mene i sad će lepo vam kaže što su činjenice. To je kao agresija, to je ovo. To je toliko, kako da kažem, staromodno i prevaziđeno i besmisleno. I to ne može da dovede do nigde. Pa imate ingeniju. Znu ideju, novu obnovu nesvrstanosti. Pa, molim vas. To je toliko novo. Evo ćete, čujte još jednu ideju koju sam ovdje lansirao. Ne, molim vas. Ne, molim vas da završimo s tim. Ajde, ajde, hoćemo. Pa da. Moje ideje, jer vidite da je... Svaki put na kraju gostovanja to kaži. Ne, ovo je jedno. Ovo sam ponavljao što sam lansirao. Znači, Bosna i Hercegovina od kad postoji je kolonija, je li tako? I ona i dan danas kolonija, sad ću gospođa, nije kolonija ta obaza. Kolonija, znači, pretvoriti Bosnu i Hercegovinu pluća Evrope i seliti stanovništvo gde god hoće da ide, dati im idealne uslove za život i to postaju pluća Evrope i nacionalni park gde priroda raste, životinje rastu onako kako je ekolozi, misle da treba da se razvija. Evropa dobija ogroman rezervoar čistog vazduha i fenomenalnu šansu da smiri to bure baruta u sred Balkana koje samo što nije eksplodiralo, a sigurno Putin gura da eksplodira. A ne ova ekipa ovamo koja ima, šta, gubernatora? Koja ima gubernatora Bosne i Hercegovine. Kome više to treba? Znači, Bosna i Hercegovina kao nacionalni park. Jeste. Iseliti ljude, gajiti međede, mislim imaju ih već. Evo vidite, ko oštro priča, imaju ih već, vidite. Ma toliko je genijalno da sam speechless, onako ne mogu da... I to je bila ideja da prestanu da pričate. Apsolutno. Jedva čekam da dođete opet. A ne, Boga. Ne, Boga mi. Ne, to ne. Samo oni koji slušaju onako kako gospođa priča. Ne, gospodin Crnobrnja je suviše pametan da bi mi nastavili u ovom pravcu, ali vrlo rado ću doći sa nekim
koje... Sluša šta vi govorite. Ne, koji sluša šta mu govori Moskva 100%. Vi ipak malo zavrćete ka nesvrstanosti. Jeste. Ja videli ste, ajde, hvala Bogu, nisam Putinovac, nego sam nesvrstani. U svakom slučaju, kad kažete, jedva čekam da dođete ponovo ili ovako, da budete zajedno ili sa nekim drugim ili solo. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala, do tada će Bosna biti prazna. Da, apsolutno. Biće pluće Evrope.